sadrži, bar po meni, izuzetno ozbiljnu poruku i ja ne bih želeo da počnem ovu propoved, a da se prethodno ne pomolim Bogu zajedno s vama, da nam Gospod da, da iz onoga što ćemo danas čuti dobijemo ono što je potrebno za nas. Znači, pouka koja je nama potrebna, da Duh Sveti to stvarno zapečati i da ostavi u našim srcima danas, pa da se pomolimo. Gospode, hvala Ti za ovaj subotni dan i hvala Ti za reč Tvoju koju evo jutro se otvaramo i mi Te molimo da nam pomogneš da pažljivo čujemo ono što Ti želiš da nam kažeš. I daj, Gospode, da Sveti Duh koji je dao da se napiše ova knjiga, da taj isti Duh utisne u naša srca Tvoju reč. Mi Te ovo molimo, Gospode, u Isusovo ime. Amen. Jedan od najomiljenih načina kako jedan propovednik voli da počne svoju propoved je da kaže neku priču. I uglavnom to je najveći posao kojim se propovednici bave, da pronađe što je moguće snažniju priču kojom će početi. Tako da propovednici jako vole da kažu ovako otprilike: a sad ću da vam kažem priču. Šta mislite, zašto propovednici vole da započinju propoved sa pričom? Ha? Isus je sa pričama, tako je. Jel ima još neke misli? Apsolutno, pa da privuče na samom početku pažnju svih. Ako bi počeo odmah sa teologijom i sa doktrinom, sa naukom, polovina bi kazala kad će ovaj biti gotov, jel? A druga polovina bi posle 5-6 minuta krenula u duboko razmišljanje sa zatvorenim očima, da ne bi pažnja otišla na drugu stranu. Tako da, priče. I kad deca slušaju priču, i mi isto tako slušamo, priča je jako dobra i nema starosno doba kad priča nije zanimljiva. I stari ljudi, mi stari volimo da čujemo isto tako priču. A ponekad se priča napravi, ponekad vam situacija ponudi i da priču, kao meni pre dve subote. Ja sam pre dve subote ovde propovedao, jel se sećate? Da. I ja sam mislio da sam imao jako dobru propoved. I mislio sam da ta propoved neće biti ni duga i da će biti jako dobra. I onda kad je bila gotova, neki od vas ste na izlazu rekli: pastore, kao i uvek, jako dobra propoved, ali jedan dečak mi je dao priču. Ja obično se s njim pozdravljam tamo na izlazu i to, znate kako se s decom, sa dečacima najbolje pozdravljate? Give me five, jel? I on to jako voli, neću da kažem ime namerno, zato što je on stvorio priču, jel tako? I sad ja njemu kažem five i on meni five i on me gleda i kaže: ti pričaš puno. I ja kažem: hvala lepo. Tako da sam dobio priču, jel tako? Ti, kaže, puno pričaš. A ja sam mislio da nisam puno pričao. I od tada pa nadalje ja moram da pazim da još manje pričam. Vidite, Bog je znao da mi volimo priče. I zato je Bog u ovu knjigu tako nafilovao priče u Bibliju, je stavio, i to jake životne priče. Znate iz kojeg razloga? Da bismo mi izvukli pouku za nas i životne priče nekog čoveka koji je na ovim stranicama. I neke od priča mi pamtimo još iz dečje subotne škole. Ja pamtim neke priče iz Biblije kako ih je meni moja učiteljica u subotnoj školi pričala pre 60 godina, pre 62-63 godine. To je vrlo efikasno, to je veoma dobro. Priče su očigledno vrlo snažna stvar. Pazite, Bog je mogao da nafiluje Bibliju sa
teološkim strategijama, sa debatama, sa raspravama. Bog je mogao da u Bibliju stavi skice sistematske teologije. I znate šta? Mi bismo to čitali i mi bismo se umorili dok nije gotovo. Ali neke priče koje Bog stavio u ovu knjigu su tako sa dubokim teološkim porukama, mnogo jačim za nas nego li da je to stavljeno kao suva teologija. I evo danas imamo jednu životnu priču koja se nalazi zapisana u prvoj knjizi Mojsijevu u 22. poglavlju. Vi koji imate Bibliju i koji volite da otvorite Bibliju dok propoved ide, otvorite, sad je ta prilika. Mi ćemo ostati na ovom mestu, nećemo puno lutati kroz Bibliju, samo jedno mesto ćemo još otići. Dakle, prva Mojsijeva 22. poglavlje. Bog je Avramu dao obećanje koje je bilo ogromno i koje je ljudski bilo i suviše teško. To je bilo obećanje da će on i njegova žena imati šta? Da će dobiti sina, je li tako? Koliko godina je imao Avram kad mu je Bog dao obećanje da će imati sina? 75. Znači, 5 godina više nego što ja sad imam, a neki od vas koji ste možda tu oko 75, onda možete da zamislite Avrama kad je dobio ovo obećanje. Njegova žena Sara je tih dana poštom dobila Medicare kartu. Stvarno. Znate koliko godina je ona imala? 65. Kad je neko 65, onda uobičajeno, normalno, regularno, poštom mu dođe Medicare karta. To je bila njena starost. Obećanja su data i onda je Avram prolazio kroz iskustva vere koja su išla gore-dole, up and down. I Bog je gradio veru u životu Avrama i Sare. I to je bio jedan proces kroz koji su oni išli. Zašto je rođenje tog Isaka bilo tako važno? Zato što su sva obećanja koje je Bog dao Avramu bila bazirana i počivala na čemu? Da će on imati sina Isaka. Znači, sva velika obećanja data Avramu, da će od njega postati veliki narod, i dalje sva obećanja koje su data počivala su na rođenju ovoga sina Isaka. I ne samo to, u stvari čitavi svet i blagoslovi za čitav svet su zavisili od toga da li će Isak biti rođen i da li će Isak biti živ. Na neki način moje i tvoje spasenje je isto tako bilo vezano za šta? Za ispunjenje ovog obećanja i za rođenje Isaka. Najdragocenije, najvažnije dete u svetu u onom trenutku je bio Isak. I Biblija kaže da se Isak rodio. I nastupio jedan period u kojem su otac i majka uživali u detetu, u bebi Isaku, on je rastao. I bio je to jedan prilično tihi period. Vera Avramova je dobila svoje ispunjenje i onda jednog dana Bog se javlja Avramu. To je životna priča iz prve knjige Mojsijeve, 22. poglavlja. Ja znam da vi znate ovu priču iz 22. poglavlja, životnu priču Avramovu koju nam je Dario čitao u biblijskom tekstu u uvodu. Ali hajdete da tu životnu priču čujemo još jednom i da nam Bog danas kaže ono što nama treba da kaže iz ove životne priče Avramove u prvoj knjizi Mojsijeve u 22. poglavlju. Dakle, Bog jednostavno kaže: Avrame, nije to bilo prvi put. Mnogo puta je razgovor između Avrama i Boga započinjao na ovaj način. A Avram šta kaže? Da, gospode. Šta je očekivao Avram? Bilo šta, samo ne ono što je gospod rekao. Jer
U drugom stihu kaže i reče mu Bog, uzmi sada sina svojega, jedinca svojega, miloga Isaka, pa idi u zemlju Moriju i spali ga na žrtvu tamo na brdu gde ću ti kazati. Mi znamo ovaj stih, ali on je zvučao neuporedivo drugčije nego li što ga mi jutros ove subote slušamo dok sedimo u crkvi. Prvo, kaže, uzmi sada sina svojega, jedinca svojega, i koja reč onda stoji? Miloga. Jevrijska reč ahab, što znači ljubav, se prvi put u Bibliji spominja ovde. Pre 22. poglavlja, 2. stiha, reči ljubav u Bibliji nema. To ne znači da ljubav nije postojala, ali u Bibliji je prvi put spomenuta reč ljubav ovde u ovom stihu. Znači, Bog kaže, Avrame, sin kojega ti voliš, treba da bude odnešen na Moriju i da tamo bude spaljen na žrtvu. To je isto teška reč, zato što prema trećoj knjizi Mojsijevoj postojalo je bar pet različitih vrsta žrtava. Bar pet. Ali žrtva koja će biti spaljena, žrtva paljenica, je bila nešto posebno. Znate šta je sve se podrazumevalo pod ovim kada mu je Bog kazao da svoga sina kojeg voli da ga prinese na žrtvu paljenicu? To je toliko teško i to je toliko strašno da mozak jednog oca, ne znam kako, nije uništen jednom ovakvom porukom. Znači, šta je bio zadužen Avram da učini sa sinom Isakom da bi ga prineo na žrtvu paljenicu? Trebalo je da stavi jednu ruku svoju na njegovu glavu, da drugom rukom uzme nož i da prereže vrat svome sinu, da iscedi krv, jer me pratite, sad dolaze vrlo teški trenuci, da iscedi krv i onda da odere kožu svoga sina. Tako se žrtva paljenica prinosila. To je bio proces. Avram je to znao. Avram je to radio. I da onda iseče telo svoga sina na delove. Da dobro nakvasi oltar vodom i da onda zapali delove svoga sina na oltaru. To je bilo ono što je Gospod rekao Avramu da učini sa svojim ljubljenim sinom Isakom. Jako je dobro što već na početku pisac ovoga teksta nam kaže da je Bog u stvari ovde testirao Avramovu veru. Braćo moje i sestre, vera, bila ovako mala ili bila ovako velika, ne znači apsolutno ništa dok ne bude isprobana. Avramova vera je bila velika, ali ona je morala biti šta? Ona je morala biti testirana. Ako misliš da imaš jako veliku veru, nemoj da žuriš sa sigurnošću da tačno znaš da je velika dok ne bude probana, dok ne bude testirana. Kolika je tvoja vera, kolika je moja, odgovor ćemo dobiti tek kad ona bude isprobana, tek kad bude testirana. Neke vere u Bibliji su se pokazale da su nula kad su bile testirane. Mi nećemo da se bavimo tim, nemamo vremena, ali ovde je Avramova vera bila testirana. I onda treći stih kaže, i sutradan rano ustavši Avram. Da li ste nekada otišli na spavanje sa znanjem da sutra ujutru treba da uradite nešto komplikovano? Nešto jako teško vas je sutradan očekivalo. Bilo je? Ali, gledajte, ja bih jako voleo da ako me sutradan ujutru očekuje nešto strašno i teško, da malo još ujutru se još preračunam,
pre nego što ću šta da uradim. Da krenem da to uradim. Malo ipak da povežem neke uglove svega toga. Da malo još, da se malo još smirim pre nego što krenem u akciju. Ali gledajte šta kaže Biblija za Avrama. On ustaje kada? On ustaje rano. I on kreće u akciju. Ustavši Avram, osamari magarca svojega i uze sa sobom dva momka i Isaka sina svojega, njih četvorica. I nacepavši drva za žrtvu, podiže se i pođe na mesto o kojem ukaza Bog. I u četvrtom stihu kaže, treći dan, tri dana su njih četvorica hodali prema mestu kojemu je Gospod pokazao. Treći dan, podigavši oči svoje, Avram ugleda mesto izdaleka. Forma podigavši oči svoje će se ovde pojaviti nekoliko puta u životnoj priči Avrama koja je ovde opisana. Avram je nakon tri dana pogledao na mesto i kazao je u sebi šta? To je mesto. Tu će se odigrati ono zašto me je Gospod poslao danas. Podigavši oči svoje, ugleda mesto izdaleka. I reče Avram momcima svojim, ostanite ovde s magarcem, a ja i dete, mi nikad ne znamo iz Biblije koliko je Isak bio star, verovatno tinejdžer, a ja i dete idemo onamo, i slušajte sad, gledajte u vaše Biblije, pa kad se pomolimo Bogu, šta kaže Avram? Šta piše u Bibliji? Jel znate šta piše u Bibliji? Vratit ćemo se. Ko će se vratiti? Ko će se vratiti? Avram i Isak će se vratiti. To je ono što Avram kaže. Da li vi mislite da je Avram jednostavno želeo da izbegne istinu? Da li je želeo da pokrije šta će se tamo dogoditi, jer on je znao šta treba da uradi sa svojim sinom Isakom. A Avram ovde kaže, kad završimo ono što treba da uradimo na mori, nas dvojica ćemo se, šta? Nas dvojica ćemo se vratiti. Ja verujem da je Avram ovde kazao istinu. Ja verujem da Avram nije izbegao istinu. Ja ne verujem da je Avram zaobišao problem. Avram je kazao ono što je mislio, a to je da će se Isak i on vratiti natrag. Kako je Avram ovo mogao da kaže? Kako je Avram mogao da obeća da će se on i dete vratiti natrag? Ako je mislio na sebe, ovo nije mogao reći. Ako je mislio na Isaka, ovo nije mogao reći. Da vam kažem nešto. Jedini odgovor je, Avram je mislio na Boga kada je rekao da će se njih dvojica vratiti natrag. Jel me pratite? Jedino je mislio na Boga kada je rekao da će se njih dvojica vratiti natrag. I uzevši Avram drva za žrtvu, naprti Isaku sinu svojemu, a sam uze u svoje ruke oganj i nož, pa otidoše obojica zajedno. Tada reče Isak Avramu, ocu svojemu, tata, a on reče, šta sine? I reče Isak, eto ognja i drva, a gde je jagnje za žrtvu? A Avram odgovori, Bog će se, sinko, postarati za jagnje sebi na žrtvu i iđahu obojica zajedno. Ovde se nalazi ključna reč za moju propoved danas, a to je, Bog će se, sinko, koja reč stoji? Postarati. To je jevrejska reč ra'ah, postarati. Ovde, u ovoj životnoj priči, ovde, u ovom događaju i ovde, na ovoj planini, će Bog, Jahve,
Jahve dobiti još jedno svoje ime. Kad je reč o Božjim imenima i u Bibliji, samo koji minut da vam kažem da su jevrijski patrijarsi za Boga imali ime koje je imalo 4 suglasnika. JHVH, neki od vas znate to, ali oni su verovali da je to ime toliko sveto da ga oni nikad nisu izgovarali. Kada se kasnije čitala Biblija, ispod svakog JHVH su bili dodati samoglasnici iz drugog Božjeg imena koje se koristilo, a to je bilo Božje ime Adonai. Jer razumete? Znači, kad su oni čitali Bibliju i videli JHVH, ispod toga su videli reč drugu za Boga, Adonai, i onda su u JHVH dodavali samoglasnike prema tome kako im je bilo pogodno da bi izgovarali tu reč, jer je bila samo u suglasnicima. Tako da je verovatno na taj način dobijena reč koja je danas prisutna u engleskom jeziku, a to je Jehova. To nije bilo originalno ime. Međutim, ovo Jahve, Jehova, je imalo 20 različitih dodataka, tako da smo imali mešanicu Božjeg imena. Jedino mesto u Bibliji gde se spominje Božje ime Jahve Jire, Bog će se postarati, je ovde u 1. Mojsijevoj 22. Ali to je za mene najvažnija stvar koju jutro želim da vam kažem, a to je: da li ja i da li ti poznaješ Boga koji će se postarati? Jeste razumeli moje pitanje? Da li je vaše duhovno i životno iskustvo potvrdilo da je vaš Bog Jahve Jire? Jel imate takva iskustva sa Bogom? Da je to Bog koji će se postarati? U ovoj priči, u ovom događaju, u ovom iskustvu, Avram je iskovao novo Božje ime. Jehova Jire, Jahve Jire, Bog koji će se postarati. U stvari, jevrijska reč Raah, od koje imamo Jire, prvo značenje je videti, gledati. I to je jako duboka reč. Bog gleda. Znači, kad je Avram kazao svom sinu, Bog će se postarati, šta je u stvari Avram rekao Isaku? Sine, dok ti i ja hodamo i idemo prema toj tački, on posmatra. On gleda i on se stara. Da li ti imaš tu Božju definiciju Jire kao stvarnost u svom životu? Ili ponekad zaboraviš da on gleda, da je on Jire i da će se on postarati? Znam da su se u jednoj situaciji jedan nevernik i jedan vernik prepirali na temu verovanja u Boga, naravno. I stvar je išla tako u tom razgovoru da je nevernik bio sve više i više uznemiren mirnoćom i vernošću vernika, pouzdanjem u Boga. I u jednom trenutku nevernik kaže: dobro, pretpostavimo da ispred sebe imaš debeli zid od cigle i tebi Bog kaže da skočiš u taj zid, jel bi ti skočio? Znate šta je vernik odgovorio? Da, ako bi mi Bog kazao da skočim u zid, onda bi ja skočio u zid, jer Bog koji mi je kazao da skočim u zid, Bog bi pripremio rupu za mene pre nego što bi ja udario u taj zid. Znači, ako je Gospod kazao nešto, idi i prinesi Isaka na žrtvu, onda šta kaže Avram? Bog će Jire. Bog će naći rešenje. Ja idem, jer on je to rekao, ali on gleda i on će se postarati. Braćo moje i sestre, život naš, iskustva naša, situacija naša je takva da Bog je sa nama. Iako je ispred nas zid i mi ne vidimo rešenja, ali on je kazao da idem, ja ću da idem. To je poruka iz ovoga teksta. To je poruka iz ove životne priče.
jer on je Jahve koji se stara, vidi i stara se. Gledajte, ako je Bog svemogući, znači da on sve vidi, jel tako? To ire je snažna stvar. I on sve vidi kada još? On vidi to unapred. I onda se on stara unapred. I ovako je Avram hodao prema Moriji. On je znao šta mu je Bog rekao, ali on je znao da je Bog Jire. On je znao šta treba da uradi sa Isakom, ali on kaže slugama, vratit ćemo se nas dvojica natrag. A kad dođeše na mesto koje mu Bog kaza, Avram načini onda žrtvenik i metnu drva na nj i svezavši Isaka, sina svojega, metnu ga na žrtvenik vrh drva. I izmahnu Avram rukom svojom i uze nož da zakolje sina svojega, ali anđeo gospodnje viknu ga s neba i reče: Avrame, Avrame, a on reče: evo me. Anđeo reče: ne diži ruke svoje na dete i ne čini mu ništa, jer sada poznah da se bojiš Boga, kad nisi požalio sina svojega, jedinca svojega mene radi. Test vere u životu Avramovom. I šta kaže 13. stih? Pazite, pratimo to da je Bog ko? Jire. I Avram, podigavši oči svoje, pogleda i gle, šta? Ovan iza njega zapleo se u česti rogovima. Jahve Jire. Otkud ovaj ovan tu iza Avramovih leđa? Jeste nekad razmišljali o tome? Onako, bupnuo iz vedra neba i zaglavio se u žbun i zapeo svojim rogovima tu. Ja više volim jednu drugu verziju, iako moja Biblija meni ne kaže kako se ovan tu našao. Zašto ne bi bilo ovako da je pastir tu pre nekoliko dana čuvao svoje stado? I odjedan put je izgubio ovna. Ali da vam kažem nešto, ne bilo kakvog ovna, ne nekog feleričnog ovna, ne nekog divljeg ovna, koji nije pripadao stadu. On je izgubio ovna koji je po svim svojim kvalifikacijama odgovarao za šta? Za žrtvu. To je morao biti savršeni ovan. On je morao da ima tačno određeni broj godina. Znači, šta se u stvari dogodilo? Pastir je izgubio ovna, ali se Gospod postarao za ovna. Gospod je tog ovna imao pred očima. I Gospod je tog ovna imao za ovaj događaj. Ovan je bio spreman. Ako je Gospod Avramu rekao da prinese Isaka na žrtvu, onda je Gospod bio Jire i Gospod se postarao za jagnje sebi za žrtvu, kao što je otac kazao sinu. Ima ovde jedna mala praktična stvar, braće i sestre. Kaže Isak, i volim taj detalj, da podelim sa vama. Kaže Isak: drva su tu, nož je tu, kamenje je tu, žrtvenik je tu, i šta onda pita Isak? Gde je jagnje? Jedna praktična stvar, braćo i sestre. Prošle subote sam delio večeru gospodnju u Slavik crkvi. I onda sam njima to rekao. Kažem: gledajte tu, ovde je sto, jel tako? I ovde su tacne, i tu je hleb, i ovde su tacne, i tu je vino, i tu su đakoni, i tu su starešine. Samo ima jedno pitanje, a to je koje? Gde je jagnje? Ja pripremam moju propovid i tu je dobra priča na početku i tu je tekst. Znate koje pitanje još treba da postavim i da ne zaboravim da ga postavim kad god pripremam moju propoved? Gde je jagnje? Učestvujemo u bogosluženju, pa je sve lepo sređeno, pa ima ko da radi ovo, pa ono, pa početna pesma,
pa lepo ide sve, đakoni skupljaju dar, pa priča za decu, pa sve ide redom. A onda pitanje. Koje je pitanje? Gde je jagnje? Gde je jagnje? Znao je Isak da bez jagnjeta nema čega. Da bez jagnjeta nema žrtve. Gospod će se postarati. I otišaš je Avram, uze ovna i spali ga na žrtvu umesto sina svojega. Kakvim mislima se bavio Avram dok je sad ovog ovna pripremao za žrtvu paljenicu? O, Avram je bio siguran da njegov Jehova je Jire, da je njegov Jahve Jire, da je njegov Bog onaj koji gleda i onaj koji obezbeđuje. Brate moji, sestro, ovog subotnog dana, odgovori na pitanje koje ću postaviti, ali sam u sebi. Da li je tvoj Gospod Jire? Ako jeste, onda se nemoj bojati da uđeš u bilo kakav test, u bilo kakvu probu. Bog, ja sam siguran, ni od jednoga od nas neće tražiti ono što je zatražio od Avrama. Sina na žrtvu paljenicu. Ali će tvoj test doći ako već nije došao. Kakav će biti, ja ne znam. Možda si već u tom testu. Ali imaj na umu, brate i sestro, da je tvoj Bog onaj koji vidi i koji se stara. I ako te vodi određenim putem, on ima rešenje već unapred pripremljeno. Jedino što treba to je da kažeš: moj Gospod vidi i moj Gospod će se postarati, zato što se već postarao. I onda i nazva Avram ono mesto, Gospod će se šta? Postarati. Ali to je bila Morija. Da li znate da se samo dva puta u Bibliji spominje reč Morija? Mislim, to brdo. Samo dva puta u Bibliji se spominje Morija. Da li znate gde? Prvo mesto, 1. Mojsijeva 22. Da li znate koje je drugo mesto? Druga dnevnika 3.1, gde se opisuje kako Solomon priprema da zida šta? Da zida hram. I gde ga zida? Upravo na onom mestu gde se Gospod postarao. Na mori. I kad danas dođete u Jerusalim i dođete da posetite džamiju koja je trn u oku za Jevreje po celom svetu u Jerusalimu i prođete kroz vrata, ne zaboravite da se izujete, inače ćete biti u velikom problemu, i doćete u centar tog hrama, te velike džamije koja ima zlatnu kupolu gledanu od polja, onda će vam kazati: ovo je tačka i ovo je mesto gde je Avram prinosio svoga sina Isaka na žrtvu. Oni će dodati još nešto, da se odatle Muhamed vazneo, to je druga stvar, to nije tema u mojoj propovedi. Ali svi znaju da je Morija dva puta spomenuta u Bibliji. Prvi put kada je Avram test polagao i gde se Gospod postarao. Hiljadama jaganjaca je klano na Moriji. Od tada pa nadalje. Čitao sam u jednoj knjizi da u dan pripreme za Pasku, u petak, između 3 sata i 5 sati, za 2 sata, za vreme dok je bio mrak i dok je jagnje visilo na krstu, hiljade jaganjaca je bilo zaklano u hramu. 40 jaganjaca na minut. Možete li da zamislite tu scenu i tu sliku dok jaganjci viču u hramu, a jagnje Božje umire na krstu? I kad gledamo na krst, mi vidimo šta? Mi vidimo Jahve Jire.
Jer tamo na Golgoti se je Gospod šta? Postarao. Zašto se postarao? Za moj i tvoj greh. Zanimljivo je da kad god Biblija govori o životinskim žrtvama, onda kaže da je jagnje, žrtva koja je zaklana, pokrila greh. Ali znate šta Biblija kaže za jagnje koje je visilo na Golgoti? To jagnje na Golgoti nije pokrilo greh, to jagnje na Golgoti je odnelo greh. A, tu ima velika razlika. Kada je Jovan Krstitelj pozdravio Isa koji je dolazio na Jordan, šta je Jovan rekao? Gle, jagnje Božje, koje? Aha, koje, originalna reč, i u engleskom se to pojavljuje, koje, to je jagnje koje odnosi naše grehe. Bog se postarao za rešenje. Bog se postarao za rešenje za moj i tvoj greh, ne da greh bude pokriven, zataškan, nego da bude eliminisan iz našeg života. To je evanđelje, to je radosna vest. Gospod koji se postarao. Gospod koji se stara. Neka nam dragi Bog pomogne da ako još uvek nismo 100% upoznali Jehovu koji vidi i koji se stara, da nam Gospod onda to da. Možda danas popodne, možda u toku iduće sedmice. U jednom trenutku, možda ne prvi put, nego po ko zna koji put, da kažemo, moj Gospod vidi i On se stara. Amin.